I sad odmah, jel, prva stanica, moram tu pred Visoki časni sud HDZ-a. A kaj misliš da imaš šanse? A sumnjam, znači, ovaj plinkav ja teškaš ko Gabi i Tole, da ću dobiti desno suspenziju dok se završi postupak, tako da mislim da ćemo izbaciti dolaziti. Ko je desno? Ne znam. Mm-hmm. E, ali čekaj malo, pozišam, šta ti to radiš? Ja tebe nisam vidio nešto po medijima. Ne, još nisu ulovili. Nisu? Ne, ali još radim, samo tražim. Ali dobro, ali čekaj, ne razumijem na koju foru, znači nisam te vidio u medijima, nije ti niko uhitio, mislim tu završiš kad, ne znam, obeščastiš HDZ, kad te uvate u uskok mediji, šta radiš tu? E pa da, znači me ti je zvao Visoki sud časti. Dobro. Zato baš ja nemam nikakve kužiš, nemam nikakve sranje za sebe. Okej. Okay. Ima ti ono lijepo srede, malo sve kurice, ovo ono, poslići, bla bla bla, tada te Visoki sud časti, kužiš. Aha. A ti ideš na Visoki časni sud. Da ga sretno s tim. Hvala, sretno. Eto, a vi rušite rejting premijeru i stranci. Imate neke prozivke iz oporbe.